U susret danu planete Zemlje, ovde u vašoj udeljenju osnovne škole Dušan Radović u Temskoj, zaista niz akcija, jedna prigodna svečanost, priredba, a sve povodom očuvanja životne sredine. Pa evo da čujemo šta ste vi za danas pripremili i šta ste tokom ovog meseca sve radili. Ako pošto je čitav mesec april posvećen čistoći i naravno kao kruna svega 22. april dan planete Zemlje, mi smo hteli kod djece da pre svega probudimo svest i da znaju da otpad koji odlože ili bace negde ne završava sa time, nego mu treba još dugo vremena da nestane iz prirode. Povodom toga mi smo imali niz akcija, počeo od teorijskih, kasnije ćete to videti, imamo prezentaciju i crtani film, preko sakupljačkog dela, gde smo sakupljali sekundarne sirovine, od kojih smo kasnije pravili ove upotrebne predmete koji su sad ovde izloženi i koji će biti dati na prodaju. I na kraju smo imali ekopatrole i pokušavali da očistimo pre svega svoje dvorište i da probudimo svest kod meštana. Ono što je jako važno jeste decu od malena upućivati na saznanja kako upravljati čvrstim otpadom. Tako koliko znam, vi ste imali jedan eksperiment, ogled, kako se raspadaju materije koje dugo traju, kakva su tu bila zapažanja djece? Tako, mi smo u kutiju stavili zemlju i tu zasadili, uslovno rečeno zasadili, neke otpadne materijale preko nekih organskih, kojima je trebalo daleko manje vremena da se raspadnu, do nekih, znači, čvrstih materijala koji su ostali isti i nakon određenog vremena, i deci je bilo jako interesantno da to vidi i da prate, i naravno shvatili smo da je to jako štetno po prirodu, tim pre što jednoj običnoj kesi potrebno od 400 do 1.000.000 godina da se raspadne. Verujem da vaše akcije ne traju samo u aprilu, već i tokom čitave godine decu učite kako da postupaju i čuvaju svoju sredinu. Tako je, nama je cilj da pre svega, osim što naučimo decu i damo im znanje, od njih napravimo i dobre ljude.